Poštovanje, moje ime je Žarko Petrović, ja sam psihoterapeut, vlasnik sajta psihološkosavetovalište.com, kabinet agora.rs je također moj website i kabinet. Ako imate potrebu za online ili uživo psihoterapiju, molim vas, obratite se, ili ja ili moj tim može da vam izađu u susret i da zakažemo prvu seansu. Danas bih hteo da pričam na temu zašto neuroza postoji sa ugla evolucije. Još uvek, ako mislite da ćete da čujete konkretan razlog zašto se razvila neuroza, još uvek se, koliko ja znam, nije bavio tim, niti je otkrio, ali je činjenica da neuroza postoji od pamtiveka i da je to jedna stvar koja prati ljudsku psihu od uvek. Neurotična stanja možemo da prepoznamo u različitim mitovima, legendama, crtežima, različitim sadržajima kulture koji se pojavljuju kroz umetnost i pisanu reč. Tako da znamo da neuroza jeste sastavni deo psihe i mnoge psihoterapije su se bavili tim pitanjem i imaju svoje objašnjenja. Šta je verovatno sigurno? Da je mehanizam neuroze zapravo zaštitni mehanizam, nešto poput bola. I bol nikom nije prijatan, svi pokušavamo da ga izbegnemo, istovremeno on je esencijalan i zbog njega živimo duže i evolutivno je funkcionalan. U tom smislu i neuroza se gleda kao jedan mehanizam koji služi da pomogne osobi da bude kompetentnija na evolutivnom tržištu rada, jeli. To ne znači da je poenta da čoveku bude dobro. Evolucija uopšte ne mari o tome da li je čoveku dobro ili nije dobro, ona mari o nekim drugim principima. I gledajući, čitajući ovo na temu evolucije, biohemije, biologije i tako dalje, naišao sam na interesantne paralele koje možda mogu da vam pomognu da shvatite kako to evolucija funkcioniše i zašto bi onda objašnjenje da je neuroza zapravo stvarno mehanizam odbrane ovo pomogu. Čitajući knjigu Nick Lane-a, Oxygen, mislim da je nema na srpskom, ali potražite, fantastično štivo koje je jako čitljivo i popularistički napisano, istovremeno sadrži enormnu količinu naučnih informacija, tako da poznavanje hemije, biologije, evolucije je sasvim korisno, fizike i tako dalje. I u toj knjizi on se bavi evolucijom, kako kiseonik utiče, kako uticu i formira uopšte život, nastanak života, uslovio sve mehanizme naše od ćelije, adenozin trifosfata itd. itd. I jednog momenta dolazi na temu antioksidanata, gde se C vitamin igra veliku ulogu. I sad tu je široka priča koju ja jednostavno samo nazirem, ne mogu potpuno da je razumem, tako da ne mogu ni da vam je prepričam, ali priča oko C vitamina je interesantna zato što najveći broj životinja zapravo sintetiše svoj C vitamin sama i čovek je sintetis, odnosno naši preci su sintetisali do pre 61 miliona godina, 61 miliona godina. Šta se tada desilo? U zadnjem stadijumu transformacije verovatno tog proteina, on zbog nekog genetskog greške ovo dolazi do mutacije i to se ne realizuje i zapravo mi ne možemo da sintetišemo C vitamin do kraja i tako da ostado smo mi bez te sposobnosti. Paralelno, jer pretpostavljam da mi i morski prasići na primer nemamo zajedničkog pretka u 60 miliona godina, nego da prever bi bilo 300 miliona godina. Tako da se pojavlja ova osobina, znači konvergentnom evolucijom, znači nevezano za nas, i kod morskih prasića se javlja ova stvar, javlja se kod nekih riba, isto izostanak sposobnosti da sintetišu C vitamin, onda se javlja kod nekih slepih miševa, ali izgleda reverzibilno. I šta to hoće da kaže?
izgleda da to uopšte nije slučajno i nije greška. Izgleda da postoji razlog zašto sinteza C vitamina se prekida u korist unošenja C vitamina preko ishrane. I mi moramo neku određenu količinu dnevno C vitamina da unesemo. A koliko je C vitamin bitan? Pa esencijalan je. Znači, bez njega umiremo. Dok nisu ljudi znali da je insuficijencija C vitamina dovodi do strašne bolesti, zove se skorbut. Ovo, dešavalo se da na dugim putovanjima, po 50, 80, 100 dana, 2 godine na brodovima, zato što nisu unosili hranu punu C vitamina, obole od skorbuta i umirali su ljudi. I ovo, imalo je različitih objašnjenja, dok nije 1700, verovatno i neke godine, u Britaniji otkriveno da zapravo limun, jedenje tih tropskog voća i banana pomaže da se ovo okrene tog bolesti, pa čak i da se spreči. Zatim, C vitamin učestvuje u vezivnom tkivu, pa je jako bitan za našu kožu, mišiće, tetive, kosti i tako dalje. C vitamin je bitan za odbranu, znači u prilikom odbrane od virusa, bakterije i tako dalje. Esencijalna stvar je kod, mislim se zovu neutrofili, koji unose ogromnu količinu C vitamina kako bi se zaštitili od sobstvenog vodonih peroksida koji luču u sredinu, kako bi još uništili napadače. C vitamin je esencijalan i evolucijom se, pod znacima navoda, odlučuje da odjednom mi prestanemo da proizvodimo C vitamin. S jedne tačke izgleda suludo, ali u knjizi Nick Lane objašnjava kolike su to prednosti i uštede u kodu i sintezi samih DNK, RNK i svih ostalih metabolizama koji su vezani za C vitamin, a to se jednostavno rešava tako što mi unosom hrane ovo zamenjujemo C vitamin. Istražujući malo na tu temu, naravno na internetu, ne u knjigama, naišao sam da postoje 4 teorije ovo koje objašnjavaju zašto se desio taj prekid, ne samo kod nas, nego i kod morskih prasića, riba i svih ostalih životinja koje ne sintetišu svoj C vitamin. I radi se o uvek uštedi zarad nečeg. Pa se priča o nekom proteinskom potencijalu koji smanjuje problematiku oko crvenih krvnih zrnaca, koju ja nisam mogao da pratim, niti sam dovoljno stručan da razumem, ali u svakom slučaju postoje neke hipoteze koje solidno objašnjavaju razlog zašto se to desilo. Tako da, ako čovek dođe i kaže ova priroda je glupa, ovo ništa ne valja, ovo je nesavršeno i tako dalje i tako dalje, tačno, evolucija nije perfektna, ali mehanizmi koji izostaju i koji čoveku izgledaju kao pa što je to, pa zar ne bi bilo bolje da sintetišemo kao i svi ostali, da ne budemo bolesni, izgleda da ima veće koristi s druge strane. Tu korist mi ne možemo da osetimo na svojoj koži, ona se samo kroz evoluciju i selekcijom vidi kao korist. U tom smislu može da se desi da slično objašnjenje možemo da prikačimo i, odnosno, slično tumačenje možemo da primenimo i na neuroze, da je neuroza jedan adaptibilni mehanizam koji povećava sposobnost čoveka da se snađe u spoljašnjem i unutrašnjem svetu. I njena korist se ne ogleda na nivou same jedinke, nego na nivou same ljudske vrste. Što znači da ljudska vrsta ima korist od toga. Tako da, to može, i onda tumačenje da neuroza nije zapravo bolest per se kao sve ostale bolesti koje ovo uzimamo kao spoljašnji napad na nas i ugrožavanje našeg integriteta. Vi imate neurozu koja je vaš mehanizam, ili ja imam neurozu koja je moj mehanizam. Znači, ona mene brani, mojoj svesti ne odgovara, ali pokušava da mi pomogne da se neke stvari isprave, jer u tom smislu bit ću adaptibilni, odnosno evolutivno je funkcionalnije. Zato neuroza može da se gleda kao bolest,
može da se gleda i kao jedan mehanizam odbrane koji nije bolest, već potreba naše psihe da se neke stvari koriguju. Ako vam se dopao ovaj video i dao malo širu perspektivu, odnosno uvid u to šta je neuroza, molim vas, pišite vaše komentare dole, živo me interesuje šta vi mislite, a mi se vidimo u nekom drugom videoklipu. Pozdrav!